grupa naših navijača već godinama organizuje druženje preko navijačke grupe. Počelo, ako se ne varam, u Kataru, pa se nastavilo u Manili, pa je bilo i nas u Parizu i evo sada ovde u Rigi. Ponovo je organizovano tako što se zakupi, da kažeš, neki lokal, ne zakup, nego bukira se neki lokal i onda naši ljudi tamo dođu i naravno skupljaju se na jednom mestu pre utakmice. Pa je tako organizovano i ove godine i evo, rekao bih da je to ovde, sad ćemo da imamo. Je li to ovo mesto gde smo kao planirali? Sad čure i mlade noći iz hotela. Dobro, ali čao, ja sam Aca. Ćao, izvini. Ćao, ćao Aca. Ovde, a? Super, zato što je tu dvorana, ono pravo, bukvalno dole idealno mesto i danas je idealno vreme. I nije COVID samo za nas. Da, dobro, pa neka, pa naravno, pa dobro. Nego što ima mesta, znaš, koliko god ljudi da dođe, dobro je, odlično. Danas dogovarali smo kafanu, došli smo danas malo ranije da upoznamo. Pa da, mora se vidi, znaš, šta je gde. Šta radite vas dvojice? Oni su se odomaćili ovde, a? Ma udri odmah pred vremena. Da. Pa, bravo. Sinoć u 11, ja u Smederevu, kao da idem da spavam, krećem na aerodromu u 3. Aha. Puštam tvoj podcast. Nemoj pričaš, I a? kažeš, lije kiše ko blesova, rekao, pakuj, brate, ja. Odmah daj, ono. I evo, a sad sediš napolje i kažeš, šta laže ovaj, brate, a?